I veliki pozdrav moji prijatelji, dobrodošli u novi dan sa Čaletom. Danas ćemo malo da vlogujemo pa ćemo da vidimo kako će da ide ceo dan. Imamo nešto u planu, malo da izađemo da prošetamo, tako da ništa veliko nemojte da očekujete, sad ne znam ni ja šta. A možda, možete i da očekujete, vidjet ćemo do kraja dana kako će da ispadne. Imali smo nešto i u planu da izađemo da šetamo samo ili da idemo da obiđemo neki grad. Tako da vidjet ćemo posle da izguglamo na internetu šta ima negde ovde u blizini, nešto zanimljivo, pa malo da prošetamo, čisto malo da ukrademo neko lepo vreme. Mislim, napolju je hladno. Evo trenutno je -3, ali sunce sije. Nedelja je, iskoristit ćemo maksimalno ovaj dan, da ne budemo samo na kući i da ne budemo samo ono u stanu, malo da izađemo, budemo malo da udahnemo svežeg vazduha. Ajde sad da vidimo gdje ćemo da idemo. Šta ti misliš, šta da kucamo? Ajde da uđemo mi u stvari u mape. Kaže, ima neki u Bischofsfeld Tier und Kulturpark Bischofsfeld. 20 minuta nam treba da tamo. Da vidimo da li radi. Teglih. Svaki dan radi od 9 do 18, evo piše. Od 1. aprila do 31. oktobra je svakodnevno od 9 do 18. Wow. Da. A u zimskom periodu je od 1. novembra do 31. marta od 9 do 17. Znači samo sat vremena je duže u letnjem periodu i to je to. Nachtung, čekaj, viele Tiere können ja die Futter. Aha, ako hoćeš da hraniš životinje, dozvoljeno je, ali moraš da se prijaviš. Evo još, možda slaviš rođendane i šta ti ja znam. Mi nećemo hranimo životinje, mi ćemo ono samo da odemo da vidimo. Evo piše, der Tierpark Besuch ist wieder für alle ohne Einschränkung möglich. To ti je da poseta parku je za sve dozvoljena bez ograničenja. Nadam se da će da stane sneg, da neće toliko biti hladno, do malo pre sunce sijalo, bukvalno. I samo su se odjednom oblaci stvorili i počeo je da veje sneg, znači stvarno neverovatno. Tako da, sad ćemo ubaciti malo timelapse i nadam se da će da stane, da možemo da odemo lepo, da vidimo taj park životinja. Evo, rešili smo, bez obzira što je vreme onako nije baš najlepše i najbolje, rešili smo ipak da odemo u park, jel' tako? Jeste uzbuđeni, a? Pa nismo tamo nikad bili, tako? Ne. Ti, teći, šta kažeš? Nismo nikad bili tamo, da? Pa nismo, jedva čekam da vidim kako je. I ja, isto. Pa mislim da nije baš veliki kao u Dresdenu, malo je manji, ali u suštini životinje su životinje, ja? Pa dobro, ne mora biti onoliko veliko koliko je tamo. Pa može biti i zabavnije možda. Pa možda će biti zabavnije. Aj, vidjet ćemo. Aj, idem? Jel. Mlađo, jel ide to buvanje? Da. A, naučio, bravo. Evo, kao što vidite, 2,5 stepena je napolju, 11.53. Ukucali smo navigaciju gdje ćemo da idemo, tako da, jeste srećni? Da! Jej, idemo u Tier Park. Tako da, evo i Teja, zaboravili smo, pošto kad krećemo, obavezno, deca imaju jako slabe stomake, bez obzira što dobiju siru da popiju, ipak im bude u putu muka i obavezno bez kesa ništa. Zatvori vrata, Teja, nisi zatvorila, po običaju, nisi opet. Teja! Sad si. Idemo, podignemo parice i krećemo u avanturicu. Vidimo se. Ajmo ljudi, idemo u avanturicu. Vreme je. Idemo u avanturu. E, drugari, ni mi nismo nikada bili ovde, tako da prvi put smo, neki put čudan, ali uglavnom je to tako ovde, otko znam. Tako da vidjet ćemo sada dokle tišta. Za nekih otprilike 5 minuta bi trebalo da stignemo. Tamo da smo se uputili. Evo, možete malo da vidite kakvi su ovi njihovi putevi između mesta. Sve gore, dole, levo, desno, uzbrdo, krivine. Kao što je ovo ovako. Mora baš oprezno da se vozi. Uje!
Ali pogled je stvarno prelep. Tamo šume, one tamo sa one desne strane. Znači svuda gdje god da se okreneš, stvarno je priroda, je prelepo. Vodimo vas prvi put sa nama, da i mi idemo prvi put. Najviše me nervira što su im uličice ovako uske, znači baš uske i plus još sa strane kada naiđeš na suženje, znači tek je to ono katastrofa, ali dobro. Get links up. Evo ga Moskvić. Neki stari auto. Kao. Ušta je ovo neki? Cveće. Što je lepo. Što je lepo, dođe. Maki zaspo. Maki, budi se, stigli smo. E, drugari, stigli smo i sad ću polako da vam snimam. Ovo je baš od ulaza, bukvalno. Evo, familijarna karta za nas petoro je 10 eura. I to je neograničeno, znači možemo da ostanemo do zatvaranja. Malo da vidimo. Ja vidim, ima i sova vamo. Sove? Evo tamo. Sove? Jaj. Vidi. Šta je ovo? Ne znam. Preslatki su. Su činčile. Su činčile to? Nisu. Malo spreša. Preslatki su. Da, baš su lepi. Strašno. Pogledaj kako su slatki. Kada da vidim da falje. Kaže da se ne penju deca. Aha. Okay. Ja, ovaj gleda ovaj u mene. Ovaj gleda u mene. Da, vidi su ove, tata. Da. Da su ove. Vidim su ove. Ne, no, tamo. Ovo je na ptice. Pa da, može se iznajmi i onda. Ovo je kao igralište neko, vidiš. Valjda uđeš pa se onda igraš tu, skačeš. Stvarno? Jao, i kako su lepe, čoveče. Ove su mi omiljene životinje. Ali ne omiljene životinje, nego omiljene pic. Kako su lepe. Ignoriš nas. Pa ja ću ovako ultra wide kameru da upalim da možete da vidite sve. Evo, krenula je glavu. Glavu, glavu. Kako je brzo krenula? Ajde, vidim. Krenula je ultra glavu. Evo je, evo je. Gde si? Lepoti se. To je opet. Stavili ste me u kadar. Ja sam lepa. Evo tamo još jedno. Ovo je šne, ovo je snežna sova. Snežna, tako su baš lepe. Da. Ajdemo na onu stranu tamo. A mislim da smo krenuli kontra, ali nema veze. Evo i ovdje, čekaj, ovdje bi trebalo nešto da ima. Lisica. Jaj, mačka. Ovo nismo vidjeli u Drezdenu. Divlja mačka. Al bi te smazala oča spost. Za doručak. U koliko šapa ima, čovječe. Baš je lepo. Ima još jedna, ima još jedna. A mislim da smo krenuli pogrešnim putem, treba da idemo namo pa ćemo ovdje kada se vratiti. Vraćamo se od početka jer smo malo skrenuli sa puta pa idemo redom lepo da vidimo što sve ima. Šta
Lana. Polako, ej, što žurite? Pa može, ali neće. Hladno je njima sada, znaš. Čekaj, ovo je Lebensraum. Magarac? Gdje? Eno ga. A, hladno im je, vjerovatno, pa su ušli. Pa da, hladno im je. Doći ćemo ovdje kad bude i toplo vrijeme, pa ćemo onda lepo. Ja. Jesam rekla treba ponesem u hranu, ja. Ptice, ono što sam kupila. Evo ima i ovdje, kokošaka. O, kokoške, nisam ih jako dugo vidjela. A, ja, i patke. Da, kokoda. Da, to je patuljasta. To je ukrasna živina. Ovo je goma. Eno i golubovi. Luka, eno ti golubovi. Evo što su lepi ovi, vidi. Neobično ovo. Ima na glavi nešto. Aj, zašto je? Pici, zašto? Vidi. Pa neka je. Pa da, pa to je slobodno. Ti iz djeta sa sela pa se plašiš. Medvedi? Moram da ih vidim. Jao, vidi. Medo, gdje ti je Maša? Medo, čao! Vidi, ovaj dolazi kod nas, mama! Ovaj nam prilazi! Evo ga! Evo ga! Medo! Pa gdje si, bre? Zdravo, druge! Što su ove? Ovo je ženka, verovatno. Preslatki su! Vidi ga što se izvalio. Na njoj je dosadno, ono šeta. Zovu se Jane und Balu. Balu. Balu? On je Balu. Balu? Je ne, ona je Jane. Možda da se neću kroz tako? Da, debelo je. Viš kako kad se kupaju, recimo. Nemoj ovo da prekažeš. Imali su i mladunce, već. Možda su ti mladunci, možda su porasli. Pogledaj. A ovdje verovatno dođu kada je hladno. Da spavaju. Ovo je medvedi, jel? Pa da, vidiš. Kada je hladno, onda dođu ovdje, pa onda... Aha, ovo im je dvorište. Da. Svo papagaj, ne, nisu. A? Pa ne znam, sad ćemo gledati. Šta je to? Ja, šta je to? Morsko pras. Aha, morsko pras. Da, baš se slat. Da. Jel da? To je morsko prase, Silje. Slavljoj! Jesi ti imala morsko prase? Ne, samo hrč. Evo ih papagaje. Da,
Tato, ovaj me imitira. Rekao je, I like you. Rekao je, I like you. Halo? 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 I like you. Rič. I like you. Sleep at ease. Halo? Oh my god. Spreeks tu? Hi. Halo? Hi. Hi. Hello. Baš je lepo osmišljen. Wow, koliki je čoveč. Vidi ga ovaj gore. Ljube se, fuj. Wow. Ljube se. Luka. Šteta, ne može lepo vidi. Halo. Hoće da ujede, vidiš. Bajzen, vi je krenen bajzen. Varno? Pa da, viš da piješ. Šta je ovo? Red panda. Da vidiš što su neke živuljke. Yes. Opa su, opa. Opa su. Gdje su oni? Nema, spavaju vjerovatno. Hajde imamo gore, šta ima gore? Po smeje, šta? Šta ću vidjeti na neke životinje? A nije, ovo je kao neka učionica. Pogledajte koliki je medved. Stanite pored njega. Wow. Da vas slika. Mlađo. Mama, vi, stani tata. Ne diraj žicu, vidi. Struja. Ne diraj, pažite te. Nađa će pipnuti. Vidim struju, vidim struju. Idem. Vidim malo bebe kozi, idem. Idemo po kozi. Tata šapa. Da. Ajde. Da vidiš, oni šetaju ovde, vidiš. Izađu iz kaveza i onda šetaju ovom žicom i izađu napolje. Možda su i napolje. Mada nisam ih vidio. Cuge. Možemo da uđemo? Da. Mogu da ti ga pomazim, tata? Da. Ne, još manji, pogledaj. Uzmi ga. Kao kuće. Ajmo, djeco. Čekaj, i ovdje bi nešto trebalo da bude. Sova isto neka. Aha, eno je, vidi, pile. Da. Pile sove. E, a ovamo nismo bili. Deco, nismo bili ovam. Tata spava, pogledaj ga, miš spava. Stvarno? Da. Vidiš, on je hio velik. Otkud? Spava. Hoćemo ovamo da vidimo što ovamo. Teo. Volim te da uđemo tamo da ih pomazim preslatki. Ajde. Hoće da pomazim? Ovo da
E imala si koze iz dvorišta. To su ribe, vjerovatno. Ali ne vide se, hladno je sad. E, i ovdje je neka ptica. Da vidimo šta je ovdje. Ne, ovdje su majmuni. Hoću da ih vidim. Evo ga. Kupa nešto. I kakav je. Ovako nismo vidjeli lepe malo. Ćao. Ej, sve si. Kako nas gleda? Lupim. Traži nekoga. Traži nešto. Ej. Dobro je. Maj. Traži nešto. Gledajmo što imamo vam. Da, imamo rakune vam, vidi. Ja, spavaju svi, gled. Ne mogu prilaziti, ovo je električno. Ma znam, ne boj. Svi spavaju. Rakuni, pa... Doći ćemo kad bude lepo vrijeme, onda će svi oni biti napolju. A ćemo ovo mamina. Evo, pa ima ih napolju, vidi. Bilo koju životinju za sebe. Evo kako napada. Oči na mene. Mi smo te razljutili. Zato što mi pokazamo zube. Ovo je pankreš, praće. E, stvarno je lepo, stvarno uživamo. Evo ima i ovdje nešto. Sad će, čekajte. Evo izašli su i magarci. Već je malo otoplilo, tako da, eto i. Kom hija. Kom. Što se sklanja, neće. Kom hija. Mogu da ga dohvatim. Kom. Eto ljudi, to je to, mali je stvarno zoološki vrt, baš je mali, ali stvarno je zanimljivo, mislim, ono, izađeš iz kuće, malo vidiš nešto novo, nismo nikada bili ovdje i stvarno nam je lepo, tako da eto, evo vraćamo se ovdje kod mačke, opet da smo bili na početku, šta ja znam, zanimljivo iskustvo i lepo je stvarno, pogotovo sa porodicom ovako, kad dođete pa malo usrećite decu. O, i nam amatorima je zanimljivo. Ništa, odo smo sada da malo uživamo bez javnosti, pa ćemo se onda vidjeti tamo. Ajde, čao! Jesam. Završi sebi, sam da te slikam, nisam ti slikam. Ija. I ekipa, evo završili smo posetu, baš je bilo lepo, kako vam se čini? E, bilo je jako lepo. E, ovo je napravljeno na principu ono da se družiš sa životinjama, kao što ste vidjeli, oni su bili tamo, mazili su lepo kozice, da vam bilo lepo sa kozama? Da, bile su jako mekane. Mnogo su slatke male bebe koze. A, nekada i tvoj tata držao koze, tako da... Sad idete samo u zoološki vrt da ih vidite. U suštini, ovo je u stvari napravljeno da se deca druže sa životinjama, da im, kao što ste vidjeli na sajtu, piše tamo da možete da organizujete, da ih hranite, šta ti ja znam. Ali u suštini, sada je baš hladno i dosta životinja je bilo zatvoreno, pa nismo mogli ni da ih vidimo baš kako treba. Čim bude lepše vreme, čim bude toplije, doći ćemo opet i ostaćemo ceo dan. Ima lepo je bašt, ima restorančić, neki onako kafić, može se popiti da se pojede, tako da kad se oni tu lepo igraju, mi ćemo da uživamo i bit će nam stvarno lepo. Stvarno, ja sam baš onako lepo iznenađen. Ma
baš je bilo lepo. Jeste. Ništa drugari, to bi bilo to za ovaj klip, a mi se vidimo u nekom sljedećem. Do tada, čao. Doviđenja. Ćao.